kad smo krenuli sa, sa ovom pričom šta da se radi ovaj, sad u ovoj sezoni, nam je stvarno bila ideja da radimo klasično gospođu ministarku. Međutim, mi smo mali kolektiv, pre svega mali broj glumaca, tako da nismo imali klasičnu podelu. I onda u razgovoru i sa Spasojem koji je i dorađivao tekst i koji je režirao, došlo do neke ideje da bi to moglo malo i drugačije da bude. Tako da smo to, mi smo to krenuli dosta rano, proleto se neka priča krenula. I onda, ovaj, kad je sve to i napisao, onda smo videli da to može da se ovaj, stavi na scenu. I naravno, onda smo ceo kolektiv tu se ovaj, uhvatio u koštici i mislim da smo radili dobru predstavu. Jeste malo neuobičajena, ali to je pozorište, tako da malo, ovaj, ja ne volim ono istražujemo u pozorištu, mislim pozorište, ali ovo ovaj, jeste jedan vid malo istraživanja u tom nekom smislu da može da se i klasika pa na neki drugačiji način. I mislim da smo uspeli u onoj malo koja nam je bila, a to je da stvarno uradimo dobru predstavu, da je gledljiva. I nije ona sa nekim velikim pretenzijama u smislu da se, evo, sad ćemo festivala, mada to ne mora da znači, jer u cilini je dobra predstava, tako da, da samo i zadovoljni. I mi iz kolektiva i mislim da je i publika koja je bila prisutna na ove naše tri premijere.